Dragan Marković Palma, lider Jedinstvene Srbije, nedavno je iznenadio javnost svojom potpunom fizičkom transformacijom. Kako je otkrio tada, smršao je više od 30 kg. Naime, Dragan Marković Palma je uspeo da izgubi više od 30 kg, postavši gotovo neprepoznatljiv. Ova dramatična promjena nije prošla nezapaženo, te je podelio tajnu svog uspeha. Smršao sam 30 i nešto kilograma, nisam ni na kakvom režimu, već sam tako hteo. Jednostavno preko 50% manje jedan nego pre, izjavio je Palma.